Zakon o besplatnoj pravnoj pomoći stupio je na snagu 1. oktobra 2019. godine. Uprkos tome što je prošlo gotovo 3 godine od njegove primjene, veliki broj građana nije informisan o tome da ima pravo na besplatnu pravnu pomoć i kako može da ostvari ovo pravo. Opština Bačka Topola svojim građanima uskoro treba da omogući ovu vrstu pomoći. Što se tiče besplatne pravne pomoći, znači to je jedno vrlo interesantno pitanje. Da kažem, na neki način dotiče se i našeg grada, mislim nas kao ombudsmana, iz više razloga, zato što smo mi često u situaciji, znači da građanina uputimo, da kažem, u nekoj varijanti da preda određeni podnesak, zahtev, molbu, odnosno u vezi sa nekim rešenjem ili čak u nekoj varijanti čak i zaključkom, da podnese, da kažem, neku informaciju, neki prigovor, žalbu i tako dalje. A što jedan veliki broj građana, da kažem, nije u stanju iz više razloga. Ono što na kraju krajeva ja kao ombudsman ističem, da kažem, u nekoliko ovih svojih izveštaja, ono za par godina, da mi imamo, da kažemo, jedan problem, a to je da jedan značajan broj građana koji se nama obraća jesu elementarno i funkcionalno nepismeni. Znači mi čak imamo, da kažemo, takvih slučajeva da neko ko je završio srednju školu ne ume da sastavi jednu, da kažem, prosto proširenu rečenicu, a ne da napiše nešto. A s druge strane se opet postavlja pitanje, znači kad pišete nešto, ljudi se često izgube u nekim faktičkim stvarima, znači priča nešto što suštinski nije bitno za tu temu, pogotovo za pravni aspekt te teme. Znači ako ima neki problem sa, ne znam ja, nekom organizacijom ili sa nekim komšijom ili nešto slično, on počne da priča kako, ne znam ja, njemu je i deda bio loš čovjek, zna celo selo i tako dalje, što uopšte nema veze sa životom, kakav je bio njegov deda, to je druga stvar, ali je, da kažem, osnovna stvar šta je njegov problem i šta je pravna strana tog problema. Iz tog razloga je vrlo bitna naša saradnja sa službom pravne pomoći, koja je unazad nekoliko godina, kažem, imala određene transformacije. Mi smo, evo, možemo čak to reći nedavno, nije to baš nedavno, dobili taj novi zakon, oko čega ima dosta sporenja. Ja sad ne bih ulazio u sve detalje, znači šta je tu dobro, šta nije dobro i tako dalje. Ranije je, znači, naša, kod nas u našoj opštini služba pravne pomoći, da kažem, radila podneske. Znači, ako treba neka žalba, molba i tako dalje, oni su to radili. E sad, problem je u tome što je jedna stvar da vi predate, recimo, neku tužbu ili neki zahtev i tako dalje, ali ako treba učestvovati u postupku kao stranka, znači na nekoj raspravi, na nekom ročištu, onda ste vi u velikom hendikepu ako nemate i tu, da kažem, tu stručnu pomoć na samom tom, da kažem, ročištu, odnosno samoj raspravi, iz prostog razloga što, znate šta, i sudija i organ uprave, oni nisu dužni, znači da ne znam ja kako to slikovito kažem, kopaju 3 metra pod zemlju dok ne dođe do prave istine. Znači oni na osnovu datih podnesaka, datih dokaza i tako dalje utvrđuju činjenično stanje i kao što je da ona boginja pravde drži onaj kantar, ovaj stavi svoje, onaj drugi stavi svoje, pa gde pretegne i koliko pretegne, ona tako odlučuje, znači, osim naravno krivičnim stvarima, to je druga priča. E sad, tu nastaje problem, jer pored toga što da treba imati činjenice i tako dalje, nažalost kod nas ljudi često dođu pa kaže pa celo selo zna, kažem slušajte, ne treba celo selo, nađite vi 3 ili 5 svedoka, zato posle nekog vremena oni se jave, pa kaže neće niko da svedoči, pa onda znači imate problem, nemate dokaza za to što tvrdite. Ali postoji znači jedan drugi problem koji je vezan za samu, da kažem, za formu postupanja, odnosno za proces, a to je da vi kad odete na sud ili kad dođete pred organ neke uprave, javno preuzeće i tako dalje, gde se nešto raspravlja, ako je takva situacija, onda tu postoji određena pravila postupka. Ako vi ta pravila postupka ne znate, vrlo lako se može desiti da ili dođete u ćorsokak, ili čak i izgubite, da kažem, odnosno da se reši na vašu štetu i pored toga što ste zapravo, da tako kažemo, vi u pravu. Ali znači to što ste vi u pravu treba i ostvariti, dok to ne piše crno na belo niste u pravu. Znači mi možemo pričati jedno i drugo i treće, ali kada sud odluči, kada organ uprave odluči, kada to postane, da kažem, pravosnažno, onda je to ono što je činjenica i što je faktičko, odnosno i pravno stanje. E sad, a šta ste vi imali, kako je to bilo i da li je to najpravilnije, to su druge priče, to se rešava kroz žalbeni postupak i tako dalje, ali znači pravila postupka koja definišu kako, kada i šta treba učiniti, koji korak napraviti
Iako napravite grešku u koracima, može se desiti da izgubite. Ja to se nekoguće upoređujem recimo sa košarkom. Znači, vodi onaj igrač, ona ekipa napada, onaj igrač vodi loptu i jedan put su gdje svira. I kaže, dajte loptu onoj drugoj ekipi. Šta je bilo? Pa napravili ste grešku u koracima i sad više lopta nije vaša. Mislim, malo je to, nije baš identično, ali mislim da slikovito ukazuje na to da koliko je bitno, da kažem, važno sam proces, odnosno postupak i koliko treba znati i postupak, a ne samo činjenično stanje. I zbog toga je bitno da i u samoj raspravi, a zbog svega toga sam i ovo pričao, da u samoj raspravi i tako dalje, odnosno na samom ročištu, da imate također, da kažem, pomoć u smislu advokata, znači stručnog lica koji poznaje taj teren, koji zna i koji će tu da vas vodi. To je bio, da kažem, problem ranijeg tog sistema koji je bio. Istina, mi smo ovdje kod nas, opština Bačka Topola, jedno vrijeme učestvovali u jednom projektu koji je išao preko pokrajinskog sekretarijata, ali to je inače finansirao katalonski ombudsman. I to je, ja mislim, trajalo jedno 3 godine, ako se dobro sećam. I tu smo imali jednu dobru praksu u smislu da je onda pozvali smo advokate koji su zainteresovani da učestvuju. Oni su dobijali određenu naknadu po predmetu. Po predmetu su dobijali određenu naknadu i onda su oni preuzimali slučaj. I znači išli sa strankom na ročište, u slučaju potrebe pisali su žalbu, znači ispratili to do drugostepenog postupka i tako dalje, i to mislim da je to dobro funkcionisalo. Intencija ovog novog zakona jeste takva da se zapravo obezbedi ta kompletna podrška. Sad tu da ne pravimo, da kažem, upoređenje sa onom podrškom što po zakonu podrazumeva da je podrška, ali znači da građanka ili građanin kada ode na sud, kada je na ročištu, odnosno ako je pred upravom, znači u širem smislu bilo javno preuzeće, neka ustanova i tako dalje, učestvuje u postupku, znači da ima nekoga koji je stručan za taj postupak, koji naravno ima određene kvalifikacije, znači to su advokati koji su završili pravni fakultet, položili pravosudni ispit, sad ponovno polažu i advokatski ispit i tako dalje, i osposobljeni su za, znači, taj posao. Kod nas je, nažalost, kod nas u lokalnoj samoupravi mi imamo problema, da kažem, kadrovskih već duži niz godina. Naime, mali je broj izvršilaca, čak je to jedno vreme palo na polovinu od zakonom predviđenog broja, znači što je i verifikovano u ministarstvu kroz tu sistematizaciju. Sada je to nešto stanje popravljeno, s tim što brojčano se nešto povećalo i strukturalno se poboljšalo, znači taj broj tih stručnih saradnika i tako dalje sad na malo većem nivou. I sad uskoro bi jedno vreme praktično ta služba pravne pomoći nije ni funkcionisala. E sad je varijanta da ovih dana treba se rešava, ili je već rešeno, nisam baš nešto sam bio zauzet nekim drugim poslovima. Uspostavljanje službe pravne pomoći, znači gde bi se u perspektivi išlo na to, zato ima procedura kako se rešava i sve ostalo, gde bi se išlo na to, znači da prvo ovde se izvrši, znači selekcija, kad kažem selekcija, ne u smislu ko nam se sviđa ili ne sviđa, nego selekcija u smislu pošto postoje uslovi ko može da koristi službu pravne pomoći, znači to nije kome nešto padne na pamet ili ima neki problem da dođe i da traži, nego jednostavno postoje određeni, da kažem, cenzus, imovinski cenzus, socijalni cenzus i tako dalje, znači pod jedan korisnici socijalne pomoći, znači onda pod određenim slučajima, recimo na primjer žrtve nasilja u porodici bez obzira na sve ostalo, automatski imaju pravo i još neke stvari, znači to postoji u odluci koja reguliše to pitanje, ali znači bilo koji građanin koji je zainteresovan može otići tamo pa da vidi, znači bit ćemo objašnjeno tako. Tako da uskoro ja očekujem da počne to da funkcioniše, naravno bit će još potrebno neko vreme da to bude u punom kapacitetu, znači na taj način, i onda mislim da ćemo moći da pomognemo tim građanima koji je to zaista neophodno. Nažalost, imamo puno slučajeva da građani imaju određeni problem koji ne mogu da reše nikako drugačije nego uz takvu jednu asistenciju. Znači, ombudsman kao takav nije ovlašćen da tu, da kažem, mi možemo dati, da kažem, sad je to ono što je podrška, da kažem, možemo dati određene savete, uputstva i tako dalje, ali mi nijekom slučaju ne možemo pisati, znači, neke podneske, zahteve, molbe, tužbe i tako dalje. I prema tome, iz jednog prostog razloga, ima ih više, recimo najbanalniji razlog što, recimo, sad ombudsman napiše zahtev, bez obzira što u ime te stranke, ali napiše zahtev prema organu uprave, onda ide da kontroliše organ uprave kako je postupio po njegovom zakonu, znači radi u svom slučaju što je nedozvoljeno,
po apsolutno svim principima koji funkcioniš u pravnom sistemu. I prema tome mi možemo dati pravnu podršku, odnosno mogu se i kod nas obratiti da sa određenim pitanjima, pa da ih uputimo. A kažem, jako je bitno iz više tih razloga, da kažem, jer pogotovo, da kažem, što se tiče vezano za nasilje u porodici i tako dalje. Tu zaista treba i brzo reagovati, tu postoje mnoge stvari koje treba rešavati, tako da policija tužila što te oni rešavaju, ono samo najosnovnije. A sva ona ostala pitanja ostaju za nešto drugo, a što je isto jako bitno sve. Ja bih tu još rekao da pored službe pravne pomoći mi ćemo gledati u narednom periodu da i sa tom službom jedan veći naglasak stavimo na medijaciju. Očekuje se uskoro novi zakon o medijaciji i onda će tu biti prostora da, pogotovo što se tiče tih sudskih sporova, bit će prostora da se to reši bez ikakvih tih problema. Mi imamo dosta iskustava, znači ovde u našoj opštini imamo, da kažem, potencijalno 5 medijatora. Nažalost, momentalno nijedan nije sa tekućom dozvolom, jer tu ima raznih problema, da ne širim priču. Ja pričao sam nedavno sa predsjednikom opštine da ćemo pokrenuti jednu akciju, znači da se dozvole obnove pod jedan i eventualno se vidi još možda ko je zainteresovan da uključimo u to osposobljavanje. Jer je jako bitno, mi recimo iz prethodnog perioda imamo dosta pozitivne iskustva, pogotovo recimo u varijantama vezano za rešavanje tih pitanja porodičnih, kao što je u slučajima recimo razvoda braka, podele zajedničke imovine, onda recimo pitanje vezano za prava deteta, recimo nedavno isto baš bio jedan slučaj koji pokušali smo da rešimo na neki način, a to je da, recimo, dešava se, na primjer, da dvoje mladih zasnuju neku zajednicu, rodi se dete, ono se upiše u matične knjige, otac prizna i sve tako dalje, sve i jedan put otac ode, nema ga 2-3 godine i tako dalje, majka ona ne traži izdržavanje, ne vidi šta je tu problem, pa jedan put pojavi se otac i kaže, poću ja da vodim dete. Ona kaže, ne dam, sad kako daš, ne daš, mislim, i on ima pravo i ti ima pravo, to mora da rešite. Znači, treba da se reši ne samo kod koga će biti dete, odnosno ko treba da brine o detetu, odnosno onaj drugi kad može da ga viđa ili vodi sa sobom, koliko treba da plaća izdržavanje i tako dalje, nego jako bitno i što mnogi ne razumeju i mešaju ove dve stvari, znači smeštanje deteta i vršenje roditeljskog prava. Jako je bitno ko će vršiti roditeljsko pravo. Da li će vršiti zajednički ili jedan od roditelja, jer pogotovo u kasnijem periodu za rešavanje mnogih pitanja, znači potreban pristanak roditelja, recimo upis u srednju školu, oko čega često i u braku i u porodici postoje nekad razmimo i leženja i sukobi. Jednostavno ovi u školi kažu, pa dajte da vidimo gde je drugi roditelj, jer potpisao, nije potpisao. A ako je taj, recimo, otišao u Australiju, šta sad onda, mislim? Dobro, rešavaju to oni nekako, ali bilo bi dobro da se to sve reši po zakonu i kako treba. Ali ako se ishoduje, znači, jedna sudska presuda, u smislu da je ta majka, pošto najčešće deca biva i kod majke smeštena, da ona vrši u potpunosti i samostalno roditeljsko pravo, onda znači tih komplikacija nema. Ona može da ga upiše u školu, može da izvadi pasoš, može, ne znam ja, ovo, ono i tako razne druge stvari, da rešava samostalno, tako da je to i to je recimo jedno od pitanja koje mogli bi da rešimo, znači i kroz medijaciju pa na sud i tako dalje i tako dalje. Tako da ja se nadam da u narednom periodu ćemo imati mnogo bolju situaciju vezano za ta pitanja, jer pogotovo je tu, da kažem, i ova grupa ljudi koji su socijalno ugroženi, ne samo oni koji primaju socijalnu pomoć, nego po meni socijalno ugrožen je i neko ko prima, znači, porodičnu penziju koja je ispod minimalne penzije, znači, to je jednostavno, što kaže, prosto se nekad i čudite kako oni spevaju da povežu mesec sa mesecom i tako dalje, i tako dalje. I mislim da će njima pomoći da reše ove neke banalne stvari, pogotovo te, znate šta, papirologija, birokratija i tako dalje, nekad se i ljudi koji su u tome prisutni pa se ponekad malo izgube, a ne neko ko da kaže možda ni 4 razreda osnovne škole nema. Da li ste ponovo krenuli na teren da radite? Ne, još uvek ne, ja računam možda od septembra. Od septembra, jer evo baš i, da kažem, zimu sam išao nešto u neke mesne zajednice i vidim još uvijek tamo stoji, otvorite ulazna vrata, stoji veliki sto
ono, sredstvo za dezinfekciju, maske, ovo, ono, i sad, mislim, kad oni kao svoje građane neće da prime, da uđu unutra, kako ja sad da tražim da oni tamo odvoje neku kancelariju pa da ovi šetaju, i onda jednostavno nisam to forsirao. Znači, naša intencija bila još pre 2-3 godine, prvo da zatvorimo ceo krug, znači da sve mesne zajednice budu uključene, normalno Topolska kao taka, tu je sedište, pa oni ne ulaze, znači ne 15, nego 14, da zatvorimo ceo krug i da onda, da kažemo, znači sa svima napravimo taj sporazum, znači sa mesnim zajednicama, jer mnogi to mešaju sa mesnim kancelarijama, znači mesna kancelarija je organ uprave. Mi, nažalost, imamo da u nekim mjesnim kancelarijama, znači, postoji samo jedna prostorija, tamo je matičar i sad ne mogu ja kažem da matičaru da izađe napolje da bi ja razgovarao poverljivo sa strankom, jer naše postupanje je zasnovano na principima poverenja i onda jednostavno niko drugi nema prava da, znači, naš rad je kao rad advokata, znači, mislim, ljudi često ne znaju, nikad se na sudu ne pojavljuje advokat da svedoči o tome šta je on pričao sa strankom ili šta je, ne znam ja, znači, to je isključeno, čak i u krivičnim stvarima, znači. To je povreda tajnosti, znači ta advokatska tajna, lekarska tajna, znači na neki način postoji ta ombudsmanska tajna, a to je da što god neko priča sa mnom ili ja pričam sa njim, to se tiče samo nas dvoje, odnosno dvojice, odnosno ukoliko je nešto što ne može da, primjer radi dođe, ne znam ja, Joži Bači i kaže, ne znam ja, Štit, ulica 59, tamo pukla cev, nisu došli iz Komgrada, pa kad ja pišem ili zovem Komgrad, šta je na ulici to i to je broj taj i taj, onda oni znaju da je to taj Joži Bači, nije, ne znam ja, Janko Marko, i tako dalje, znači to ne možemo da izbjegnemo, ali u nekim drugim situacijama, apsolutno mora postojati sa naše strane ta intencija da se zaštiti, maksimalno da se zaštiti poverljivost. Tako da i u izveštaju za ove godine se naveo nekoliko primera karakterističnih, naravno, da ne navodim imena, nego čak ne navodim bilo kakvu činjenicu koja može da uputi na to da se može zaključiti sa velikom verovatnoćom ko bi to mogao biti. Odnosno, ti primeri su često, da kažem, napravljene na osnovu više skoro identičnih slučajeva. Tako da nije to samo jedan slučaj, recimo, koji se pojavio i tako. Tako da u tom smislu se trudimo da to uradimo i ja se nadam da će sa mesnim zajednicama tamo negdje, možda ne baš u septembru, a recimo šta je septembar, malo bude gužve zbog toga, počinje školska godina, počinje ovo, ono, mnogi se vrate sa letovanja, pa odmah će nešto da završe i po selima, možda će to biti recimo oktobar mesec da krenemo ponovo, odnosno i da krenemo ponovo obilazak ovih postojećih, tu će se možda nešto menjati u programima i druga stvar da vidimo još ove tri što su ostale, da i njih uključimo sve. Jer mislim da, znate šta, problem je sa građanima, jer upravo oni koji imaju najviše problema, to su često oni koji iz nižih socijalnih slojeva, oni jednostavno nemaju para da kupe kartu za autobus, da dođu u Topolu, da izgube, ne znam, pola dana, jer znamo i ti autobusi, ima sela gde ni nema nikakvih autobusa, ima sela gde idu jedan od dva dnevno, osim onih đačkih, tako da, mi to razumemo i učinit ćemo da kažemo eto to da opet odlazimo na teren, što je mislim po meni dosta bitno i dobro za taj narod tamo gde idemo.